Svako vreme i svaka generacija imaju svoje lepe i manje lepe trenutke. Trudimo se da vam u našoj emisiji uvek damo što više ovih lepih. A i da, kad se već dogode oni manje lepi, iz njih izvučemo ono najbolje i najlepše. Svako vreme daj svoje heroje. Ljude koji se nisu spremali za to svoje herojstvo, koji ni sami možda nisu očekivali da će ih snaći to što ih je snašlo, ali koji kao pravi junaci se pokažu onda kad je najteže. Tako reći, nedavno dogodilo se ovo katastrofalno nevreme koje je potopilo veliki deo Srbije. Svi smo danima gledali na televiziji kako se hrabri ljudi trude da pomognu najjakima. Imamo danas priliku da jedan od njih bude sa nama. Boban Pjevčević je jedan od heroja spašavanja ljudi, objekata i vrednosti koje imamo u našoj zemlji. Dobrodošao, Boban. Bolje vas našao. Možda ćete vi prepoznati njegovo lice iz nekih od snimaka koje ste tamo videli. Mi ćemo sigurno da pričamo o tome, ali ja bih da počnem od početka. Kako je Boban, koji je inače pripadnik interventne jedinice MUP-a, počeo svoju karijeru? Pa, karijeru sam počeo tačnije 18.11.1991. godine, posle završenog kursa. Počeo sam da radim u policijskoj brigadi, gde sam i dan danas. Radio sam na poslovima vodiča pasa, posao koji je jako primamljiv, lep. Ujedno rad sa životinjama je uvek prijatan rad. Kasnije sam se prebacio od 2004. godine u policijsku brigadu, gde sam radio kao pripadnik čete, a sada kao i vozač mehanizovane čete jedinice. Našim gledalcima je malo poznato kako je za život tih ljudi koji neprimetno brinu o našoj bezbednosti. Kakvi su to ljudi? Pa to su porodični ljudi, ljudi iz okoline. Znači, mi smo sa svima u okolini, bavimo se i sportom i rekreja, znači sa psima, ja najviše radim oko šutnjaka, volim vodu, na Dunavu sam, na Savi sam. Sad mi je bio da imam brodić, napokon pre 3 meseca sam ga i kupio. Prodao sam moj čamac uz pomoć prijatelja. Došao sam, pa sam kupio jedan koji mi je bio onako zalepio za srce. A kupio sam ga od kolege. Isto. Tako da, jednostavno, to je neki način našeg života. Normalno. Znači, obični ljudi oko nas, sa koje možda ne bi ni rekli da su oni koji brinu o dosta važnim i ozbiljnim stvarima u našem životu. Pa upravo tako. Pomenuo si da je brodić, ko nam kaže naš narod, koga hoće, hoće. Kupio si brodić baš kad je trebalo. Pa, čamac sa kabinom, pa. Brodica se zove, znači, jako je dosta odradila. Kao da je bila namenjena za to. Pa kažem, upravo, kad te hoće, hoćete. Da. Kako se to dogodilo da počne ovo oko, sve to sa ovom poplavom? Pa, bio sam slobodan taj dan, nisam radio. I gledao sam na televizoru, znači, to nevreme je taj kaos koji je u trenutku nastao. I onda sam zvao svog pretpostavljenog, objasnio sam da imam čamac sa širokim dnom, da je metalni, da je bezbedan, da ima jak motor, da mogu da ga upotrebim u spašavanje tih ljudi. Na što je moj pretpostavljeni komandant policijske brigade, gospodin Pancić Nebojša, prihvatio, doterao sam čamac u Velike Crvene i tu smo krenuli prvo to spašavanje, da kažemo, što je uopšte bilo jako teško. Prvo je bilo jako nevreme, kiša, ne poznajemo teren, nismo imali ljude tu da nam pripomognu, meštani, da nam kažu gde ima ograda, prepreka. Morali smo sve da improvizujemo,
Skidali smo ljude sa drugih spratova uz pomoć konopca. Držimo se delom čamca da se ne pomeri, da mu mogu bezbedno da siđu. Negde smo čak i merdine upotrebljavali, stolice. Imali smo jako, jako velike situacije. Međutim, sve smo to uspeli da odradimo, da ljudi koje mi spašavamo ne osete tu strah od nas, da nemamo paniku, i onda bi nastala panika. Znači, sve su to prihvatili kao spasitelje. Mi smo maksimum dali. Policijska brigada je maksimum dala u ljudima, u ljudstvu. Niko nije gledao rano vreme, da li radi 15 sati, 20 sati. Uopšte, niko nije gledao da li je mokar, da li je dobro obučen. Znači, mi smo gazili kroz vodu. Znači, ja sam imao situaciju da ulazim ispred čamca, da bi otvorio kapiju, da bi brodić prošao, da bi stavio 5-6 lica u njega, da bi ga gurao, pri tom da ne znam šta mi je dole ispod nogu, da li je bunar, šahta. Doduše, imao sam svoju opremu, prsluk za bezbednost. I uspeli smo tu noć u Crvenima 22, 3, 4, ne znam, više niko i ne broji, bitno je što više ljudi da spasi. Posle toga? Obrenovac. Kako je to izgledalo? To isto je samo mnogo veće, tako? Mnogo veće. Ali imao sam jako veliku sreću da sam imao meštanina. Ovo puta čoveku prezime nisam zapamtio, Goran se zove, to je jedino znam iz naselja Dudovi. I ovom prilikom bi se čoveku zahvalio. Stvarno je bio jako dobar, požrtvovan. Znali smo tačno gde je koja prepreka. Izvlačili smo ljude, opet kažem, na 1000 situacija smo imali gde se zaista mora ući u vodu da bi isekao trešnju, primjera, koja je bila tu, da bi otvorio kapiju, da bi došao do kuće, da bi ljude spuštali sa drugog sprata, da bi bezbedno ih prebacivali do hotela ulazu u Obrenovac. Bilo je puno ljudi brodova tamo? Jako puno je bilo. Jako bilo. Pa i do uveče kasno je bilo. Znači, bilo je i vojska, bilo je i žandarmerija, rečna policija. Kako ste se vi tamo uopšte organizovali? Možemo zamislimo haos. Kompletan, ljudi gledaju da pobegnu što pre, pada kiša, voda nadire, a vi sad svi tamo. Jeste išli po reone neke ili ste išli pa ko šta? Imali smo taktiku, imali smo naše komandante dole koji su tačno ljudi znali da usmeravaju gde, ko, šta radi. Pri tom smo im obaveštavali svakim dolaskom gde se šta dešava, da li treba još negde nekome pomoć. Automatski su ljudi preusmeravali, maksimalno su radili koordinaciju gde može da priđe gumeni, gde ne može, gde može metalni, gde... Znači, odjednom su ljudi bili složni u datom momentu, kao na autoputu kad vidite auto u dve trake da ide. Tako smo i mi. Jedna traka je odlazila, druga se vraćala. Non stop su ljudi tu izvlačeni, deca, žene, starci, nepokretni. Znači, maksimalno smo... Priča se dosta i o ljudima koji nisu htjeli da izađu. Naravno u prvim trenucima. Ostale svoje kuće. Pa čuvali su svoje kuće do nekog momenta ko su konačno shvatili da ipak moraju da izađu. Znači, bilo je takvih slučajeva gde sam ih i ja molio da izađu, pa pošalje ženu, ostane on. Pa smo i onda doprimali vodu, hranu ponovo, znači kroz isti problem prolaska do njih da dođemo, da im doprimo hranu, vodu. Pa smo obaveštavali otprilike gde je koja kuća, jer ja ne znam koja je ulica u pitanju, pa smo beležili otprilike gde se ko nalazi, gde je ko ostao, da li treba neka dalja pomoć. Uvek je bila koordinacija tu što se tiče samog spašavanja. Priča se puno oko tih žrtava. Na kraju se ispostavilo da je dosta ljudi umrlo, naročito starijih, umrlo od smrti, da li zbog straha, iscrpljenosti, iznemoglosti. Kako je to bilo? Jeste vi nalazili tako? Ne, stvarno nisam. Bogu hvala. To je, znači, priča, ljudi pričaju, ali zaista ništa od toga, ja nisam video. Zaista, znači,
jedino što smo videli je bila ogromna šteta. Dosta vozila koje smo prelazili čak i čamcima. I, mislim, sve ono jednostavno čoveka uhvati kao neka tuga kad vidi ono sve. Koliko je to trajalo? Pa jedno 3 dana, jedno 4. Izvlačenje je trajalo. Ste vi spavali za to vreme? Jesam. Imao sam koordinisanje, znači svaki put kad završim akciju, brodić ubacujem na prikolicu u policijsku brigadu, sam ga parkirao gore. Sledeći moment, kad se ide na teren, ponovo ga vozim. Nisam ga ostavio tamo iz bezbednosti. Jednostavno, uvek sam gledao da bukvalno odradim kao neki pregled njega, da vidim da me ne bi izdobio. Ostavio njega? Da. Kako je bilo sa ostalim kolegama? Pa isto, jako puno ljudi koji iz područja Obrenovca je ostajao tamo, javili se svojim šefovima. Mnogo truda uložili da pomognu. Čak su pozemljivali čamce da bi spašavali i oni. Zaista maksimum ljudi iz moje jedinice su dali. Pomenuo si malo pre čamac. Kako je on prošao kroz sve to? Vidim da si ti, hvala Bogu, dobro prošao, živ si, zdrav si. Šta je bilo? Pa dobro, bilo je malo štete na njemu. Što od kapija, ograda, od automobila. Je se javio neko da ti to nadoknadi možda? Pa ne, imao sam neke prijatelje koji su mi doneli eto farbu tu koja je potrebna. Zaista ovog puta zahvalio se gospodinu Dejanu, prezime opet nisam zapamtio. Ja, mnogo ljudi se javlja, čovjek mi je jako puno iz Dobanovca, inače neke limove mi je doneo pa smo preuređivali koje sam ja iskrivio od udarca, od objekte, od ograde. Zaista mi je jako puno pomoglo. A da neko osim zahvalnosti i toplih reči, neko službeno odao neko priznanje, vam se zahvalio? Pa je... Neko od državnih organa ili tako? Ne, nije niko. Ali meni je čast što sam učestvovao u tome i tom prilikom u spašavanju, da stvarno nije bilo da mi je niko stradao, znači sve je prošlo ono kako je trebalo da prođe, kao da to godinama radim, a u stvari prvi put sam radio to. Pa evo, bolo me da mi iskoristimo ovu priliku da ti se zahvalimo u ime svih nas običnih građana Srbije koji misle da si ti i takvi kao ti pravi heroji. Hvala vam na tom. I da iskoristimo priliku da pozovemo i one koji mogu, imaju, da pomognemo da taj brodić, za ne daj Bože, opet osposobimo. Zlu ne trebalo. Makar neka vozi decu po Savi, bolje nego da vozi ove poplavljene. A takođe da skrenemo pažnju malo onima kojima je to posao, da obrate pažnju malo na heroje, ovakve prave heroje, i da se i njima na neki način, da li zahvalnicom, da li nekim većim priznanjem, unapređenjem, na bilo kakav način, oda priznanje, jer je puno ovakvih heroja spasilo Srbiju. Hvala Bogu. Hvala i vam.